Bivši učesnici elite Miljana Kulić i Ivan Marinković progovorili su o svom odnosu koji su uspeli da izglede zbog sina Željka, te otkrili kako se osjećaju otkako je Marinković u Nišu. Pošto Ivan zbog obaveza mora da se vrati u Beograd, Miljana je priznala da neće samo detetu nedostajeći, već i njoj. Plašim se malo kako će Željko reagovati kada Ivan ode. Sinoć je baš bilo priča o tome. Naravno, bit će u kontaktu non stop. Ja ću mu reći da tata radi u Beogradu. Mora da ide u Narod pita i druge neke obaveze da završava. Ali doći će on opet posle 20. A i čuće se preko video poziva. Opet smo zajedno. Meni će biti teško kad ode. Navikla sam. Ustanem ujutru, pijemo kafu, ustanem i zateknem njega budnog. Jedino se nas dvoje budimo u 8 ujutru. Ovi ostali po kući spavaju duže. Posle Željko ustaje, otkrila je Kulićeva deo intime u porodičnog doma, pa nastavila. U odličnom smo odnosima zbog Željka. U realiti smo imali sukobe mišljenja. Sada nema potrebe. Sve radimo u korist Željka. On, kako je Ivan došao, on je oduševljen. Lepo mu je sa mamom i tatom. Slavili smo rođendan. Svima se hvalio kako izgleda njegov tata. Spava sa Ivanom. Sa mnom neće. Zatim je Marinković priznao da mu je poseta Kulićima veoma prijala. Živimo kao da smo u braku, odnosno kao razvedeni. Pod istim krovom sa detetom. Ova druga proslava je bila zbog njegovih drugara, ali i zbog mene, jer sam ja tu. Željko uživa, baš mu je lepo, vidi se po njemu. Cela porodica je tu, ponaša se kao da se nikad nismo razdvojili. Roditelji malog Željka su se konačno usaglasili oko njegovog prezimena. Ivan nikada nije osporavao da je Željko njegov sin, nego sam se ja naljutila kad sam izašla iz porodilišta i stavila nene lice. Regulisat ćemo da ima dva prezimena, Kulić Marinković, rekla je Miljana, a Ivan je dodao. Oko mene svi imaju dva prezimena, Jelena je imala Ilić Marinković, možda je treba da dođem nečije, dodam nečije prezime. Što se mene tiče, to mi nije najvažnije. Ostalo će samo doći na svoje. Verovatno je ljudima to sad zanimljivo da komentariše. On je moj, pa je moj. Željkov tata i mama bi najviše voleli da on bude sportista. A jedna stvar će mu, kako ističu, biti striktno zabranjeno. Vidim da će biti visok na Sinišu. Nadam se da će biti sportista. Sigurno nećemo dozvoliti da bude reality učesnik. To nikako. Biće on sportista. Ja bih voleo fudbaler. Nikad neću ući u reality. Nećemo mu ništa lepo reći o tome. Biće mu striktno zabranjeno. Dok on poraste, obrisat će se klipovi naši sa YouTube-a. Najviše se zahvaljuje Mariji Kulić na svemu. Uvijek je bila tu. Miljaninu ulogu majke je nesporna. Ipak Marija je sačuvala tu moju konekciju. Mogla je ona da bude zadrta i da bude haos. Njihova uloga ne mogu da se porede sa mojom. Tek ću ja da shvatim koliko je uloga Marina u Željkovom životu, zaključio Marinković za Blicu.